I ovog petka ispred zgrade Šabačke gradske uprave mogao se čuti samo jedan zahtev revoltiranih Šapčana, simpatizera i članova Srpske napredne stranke, a to je da aktuelna lokalna vlast, predvođena gradonačelnikom Nebojšom Zelenovićem, ode sa čela grada. Na upornosti i istrajnosti svih u ovom zahtevu tokom 104 dana zahvalio se dr. Slobodan Popović, odbornik Srpske napredne stranke u Skupštini grada Šapca, istakavši da imaju još snage sve do pobjede na predstojećim izborima 2020. godine. Naći ćemo snagu, iznaći ćemo motiv, izdržat ćemo do tog 20. u ovoj teškoj borbi. Prva u nizu je u nedelju, u Nakučanima. Izbori za savjet mesne zajednice Nakučani u nedelju. Na bojnom polju osta samo jedan junak. Onih proti kojih se borimo nema nigde. Oni nisu smeli ni da izađu na Megdan, ne smeju više ni da se bore. Oni nemaju listu za izbore u Nakučanima, za nedeljne izbore, za savjet mesne zajednice. A nisu izlazili iz Nakučana, pa tamo im je najviši funkcioner stranke. Tamo su lagali, organizovali manifestacije, družili se, animirali. I šta su, kakav je epilog, nemaju ljudi listu za izbore za savjet mesne zajednice. Debaklu. Njihov. Dr. Boban Birmančević, poverenik šabačkih naprednjaka i narodni poslanik, ovom prilikom istakao je da niko nije imao podršku kako ima predsednik Srbije Aleksandar Vučić, jer nasuprot politike razuma stoji politika Dušana Petrovića, Nebojše Zelenovića, Dragana Đilasa, Vuka Jeremića. Imamo izbor sa jedne strane politiku rezultata, politiku novih radnih mesta, politiku novih bolnica, novih stadiona, novih škola, novih sportskih hala, politiku novih puteva, politiku novih koridora, ali što je najvažnije, politiku mira, politiku sigurnosti. Srbija je sigurna sa Aleksandrom Vučićem, ali je siguran i Balkan, svi su sigurni. Nikada ne možemo zaboraviti sve ono što je Dušan Petrović uradio, a uradio je mnogo samo za svoje privatne džepove, za malu grupu ljudi. Uradio je mnogo na uništavanju Šapca, na uništavanju privrede, poljoprivrede, ali kad mu je Šabac postao mali, otišao je u Srbiju, otišao je u Beograd i kao ministar još više unazadio i upropastio privredu, poljoprivredu i ni manje ni više pravosuđe. Niko Dušanu više ne veruje i nikada mu neće verovati. U svojoj nemoći Nebojša Zelenović sa skupštinske govornice napada i novinare samo zato što govore istinu, rekao je Birmančević. Naziva ih medijskim ubicama, sram te bilo Nebojša. Ljude koji pitaju zašto Šabac ne ide napred, zašto niste uradili ovo ili niste uradili ono, kada im postave pošteno pitanje zašto gradonačelnik krade iz budžeta 2015. godine, zašto gradonačelnik asfaltira već asfaltirane ulice, zašto gradonačelnik u seoskim mesnim zajednicama traži dinar da bi dao dva. Ja vas pozivam da zajedno još jednom pozdravimo upravo i ove dve televizije koje se i danas nalaze ovde sa nama, televiziju Kopernikus i televiziju AS, da pozdravimo novinare koji hrabro imaju hrabrosti i imaju volje i upravo zbog građana Šapca iznose činjenice, iznose istinu. Zelenoviću smeta istina, a istina je da ga niko više u Šapcu ne podržava. Imamo plan, viziju, ljude i pre svega želju da unapredimo grad Šabac, poručeno je sa današnjih skupa nezadovoljnih građana i šabačkih naprednjaka, koji se završio mirnom protestnom šetnjom centrom grada.